Treba da uvati vevericu. Ima ukupno minut. Nema čao! Malo freestyle-a. Prodanice. Gde sa gumenom ovo? Opa! Ekipo, dobar dan i dobrodošli u novi video na Jota Freestyle kanalu. Kao što možete da vidite, danas se nalazimo u malo drugačijem okruženju. Imamo nekoliko različitih fudbalskih challenge-a. Imamo ovaj fake Lambo koji ćemo gađati. A ako gledate strane YouTubere, trebalo bi da prepoznate ovo mesto. Zato što je ovo mesto u Londonu i napravio je YouTuber Vrotušo. Tako da smo došli da pogledamo ovo i mogu vam reći da smo očekivali da je mnogo bolje nego što jeste. Ovo, što možda potvrdi moj brat Nole koji je danas imao... Hello beautiful people! Da, bez veze. Stvarno, očekivali smo mnogo više, pošto izgleda mnogo veće na netu, ali za challenge je okej, okay. Malo je, možda čak malo manje od mog studija ukupno. Sad je vreme, neko nas ometa, neko šutira vamo i ometa nas. Ovo je još jedan Mozart Bet izazov gdje se takmičim protiv Noleta koji trenutno gleda telefon i ne znam ja šta. Gledam Lamba. Gleda Lamba, fake Lamba. A vi donesite odluku za koga navijate u ovom izazovu, napišite mi dole u komentarima da li mislite da će Nole pobediti ili mislite da ću ja pobediti. Nerešeno ne može da bude, ali odlučite se za koga navijate. Spremam za novi izazov. Vrti Lambo, brate. Hvala, možete poslaći se s majicom. Spremite se da vidimo ko je bolji. Mada iskreno, ja mislim da ću ovo ja dobiti. Nekako je više moj izazov. Vidjet ćete sami kako to izgleda. Koliko sam ja skonto, imamo po 4 pokušaja i onda igramo na primjer 3 runde, ali može tako nove. 3 runde po 4 pokušaja, ko bude skupio više poena, taj je pobjednik. Imamo neke njihove narukvice, to se očitava, pa to šalje nešto, to neke podatke, vamo, tamo, ja nemam pojma. Ok, znači sad ja idem prvi. Da, imam 4 šuta. Daj mi loptu. Sad ide... Što? Jedan! Ne znam, jako je čudno gađati ovo. Sada ćemo se snađi jedan pojem, idemo dalje. Što se kaže, jako i niko. To je najbitno. Pa ne može, znaš kako je teško ovo, mnogo teže nego što sam ja mislio. Šta stavim za? Šta stavim za? Četvrti šut sad. Nije. Tako je. 4 poena. Ništa meni nije jasno. Ništa nije jasno ni Noletu. A dobro. 4 poena. Points scored 4. Prš da rukavicu, ne čuj rukavicu, na rukavicu. Mara sam na tebi. Neće svima klip samo preskoči. Meni jako i nikome. Ja sam uzelo mekšu loptu, vidim nešto mi je čudno. A glupo je što moraš da čekaš, ovo vi koliko traje. 10 sekundi. Da može da neko metnije sad koji ću raditi. Još dva šuta, mora skupi 4 poena. Bilo bi mu dobro pogodi peticu, jednu i da pobedi, ili desetku. Čekaj, nije sudija dao znak, 3, 2, 1, može. Ako me razumeš. Ako me razumeš. Skonte ovu prvu rundu, znaš, e sad ako promaši, gubi prvu rundu. Imao sa strane. 1-0 u rundama za mene. Šti da ideš prvi sad? Hoću. Ja idem prvi, ajde ja idem prvi. Ko smara ovo što ne mogu ja da kontrolišem? Dosta si kraljevu. Čekaj da vidiš šta priča, čekaj da imamo šta priča. Čekaj da imamo šta priča. U redu je. Dobro, vratila ti se. Bravo, 9, 8, 7, 7. Nula, a? Vidi kako se lopi. Znači nula. Čekaj. Da? Može. Dobro, nema veze. Znate kako kažu, prvi mačić je čuo odbaciti. Može, nula pojena. Nula. Ovo najgluplji igra ikad, ne znam da li sam vam rekao. Zašto svaki put mora da priča ovo? Nikog ne zanimaš, znaš? Ne dozvoljava da ga preskočiš, pa to ti. Može, sam nulo, znači na ovaj mora sve da promaši, ako pogodi bilo šta. Da. Ajde. Ide. Ide. Moguće da se pogodi u peticu, ne mogu da verujem, evo nek prođe, nevoj. Do you have a YouTube channel? Yeah. Of course, you have to. Ajde, vidimo na ovaj. Da, če, tako ga, vidi kako ga, kako. Ti mi je video devojko odmah je počeo da gađa ovo dobro. Čekaj, ja ću ono na moj fazu. Sada na tvoj fazu sam ja Lego bio prvi. Ko izmislio je proces.
Molim? Ajde, vidim. A dobro, pobedio je, jedan šut. Dobro, dobro, imam sam i tri šuta, što se kaže. Ajde, na bodi je sad, 3, 4, 7. Neću da ga šutim, ali vidiš da ne radi ovo koliko su ljudi stiskali ovaj skip. Eto ga, skip, daj. A kako? Dobre. Ako me razumeš. Ako ništa drugo. Ne znam ko je ova devojka i šta ona želi. Ja znam šta želi, ako me razumeš. Čekaj. Šut. Kako reće na peticu? U meni je baš jasno što ova riba želi, pošto gledi, to sam je poljubac. Kako je novi šut, imam jedan poen. Ide za sad. Tako je bre, ide odlično za sad ove, ako mi pitaš, ide odlično. E, jedina dobra stvar kod ovoga je što vraća lopte gde treba i kako treba. Ne, ajde na 10. Nemoj da kisa, jer me je sprda. Ali dobro, znate kako kažu, 6 poena. Još jedan šut. I uskoro... Kako tri? Nije, još jedan šut. Če devet sam šutno? Kako tri? Nisam, 3 puta sam šutno! Prvi sam pogodio 1, drugi sam pogodio 5 i treći sam promašio. Kako 4 šutno? Onaj nula nećemo da računamo. 4 šutno. Molim, sam 4 šutno. 4 šutno. To što ste isenilan, to je dogodina. Ajde ovo obeleži, ajde. Idemo dalje. Pa ne mogu da verujem, znači sledeći challenge Lamborghini. Vidi. Treba ti ta jedan. Vopa! Ništa, tako je bre! Znaš kako kažu, malo freestyla, niko mi nije... Loše došlo, razumući. Moram pogodiš, izvini, da promašiš i da mi vratiš i da odradim freestyle. Može, može. Odlično. Još jedan. Ti je to? Mora pogodiš peticu ili desetku da bi ostao igra. Peticu da bude nerešena, desetku da pogodi. Ne znam da li znate, ali Nole me večito pobeđivao u ovim izazovima. Ne znam sam ovu devojku. Večito me, pusti samo da vidiš. Vidi. E, ajde vidimo ko prvi pogodi desetku, možeš? Čisto onako da vidimo da li je moguće pogoditi desetku kako treba. Ne da polomiš to konju. Vidi, lagana igleska. I da bi to pogodio, moraš da gađaš nome ovako, pa da odskoči od nečega, pa na desetku. Lako po zemlji da se digne da pogodi. Češ u isto vreme, stane. Gle, ti gađaš leve, ja gađam desetku. Bravo. Koliko bi ispalio? 1-0 za mene u ovom challenge-u. Oooo! Ole! Miri se, it's okay. Vam pusti još jedan, da prvom desetku pogodim, u redu je. Da vam skoči ovako, skučio. E, ovoj, e, tako treba da ide. Tako treba da ide da bi se pogodilo 100%. U redu je. Neko vam kaže, loser, koliko je u izazovima. Koliko nove, reci. Pa pita je loser. Pa, da reci. Pa kaže. Ekipu, to je bilo to što se tiče ovog prvog izazova. Nadam se da ste uživali, uskoro vas očekuje novi na Noletovom kanalu. To će verovatno biti ili pucanje lopte u gol, ili će biti izlazno lopo kao revanš. Na mom kanalu moći ćete da vidite uskoro i Lamborghini. Ali možda i na njegovom kanalu, možda mu damo Lambo da i on snimi pa da bude revanš tu kod njega. Evo, to bi bilo super, tako da ćemo možda i kod njega i kod mene da imamo po 2 klipa, ali u svakom slučaju subscribeujte se na njegov kanal, link dole u deskripciji. Vidi, mečuo sam čarape i Dux donesi odluku. Ću kažem da se Lambo i ja baš slažem. O da, ovo je fake Lambo, ste vidjeli mene i Ferrarija. U ovome, mislim ako niste, imate i dole link u deskripciji za to. Ja se nadam da ste uživali jako i jeste, lupite taj like, razvalite to subscribe dugme. A mi se vidimo uskoro sa novim klipom. Tad budite dobri. I šta? Napravo trenajte! Pozdrav! Da udaraš tako kameru. E, si vidio ovaj challenge? Zađe vidiš. Pokažem ja, vidio kako se tu engleski rada. Ne, nekako se pogađa. Pa dobro, to je trojka, isto je to. Okej. Da vlog bude malo zanimljiviji. Gornji 10. Šta vam kažem? Čekao sam mnogo toga. I'll hit for you, top left, okej? Ne, ja insistiram da to bude... Se da, platili smo pola sata, ostali smo sat i po vremena jer nema nikog.